Pošto je proteklog vikenda opet došlo do sada već dobro poznate situacije, do smanjenja pritiska u vodovodnoj mreži i do toga da čak na višim spratovima stambenih zgrada i nema vode, i s obzirom na to da su sugrađani u velikom broju kontaktirali našu redakciju tražeći bilo kakvu informaciju o tome šta se dešava i kada će se pritisak stabilizovati, kontaktirali smo i direktora Fabrike vode Bojana Dimkića i direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Predraga Bodirogu. Ukratko šta se dešava? Dešava se da smo dostigli maksimum i samog izvorišta. Tako da smo i danas trpeli 335 litara u sekundi u piku, a jako dobar deo dana je bilo iznad 300 litara u sekundi, što prema ljudima iz vodovoda odgovara danima u toku leta sa najvišim potrebama. Smanjeni pritisak sada da bi se izbjegla restrikcija, a vrlo brzo će se povećati da se vrati u normalu. Tako da smo dobar deo dana držali konstantno visok pritisak da bi, kako da kažem, da bi bilo sve korektno. Sad je moralo da se smanji malo na neki period, pa ćemo ga vratiti, ali treba da se apeluje i objavit će se najvjerojatnije preko vodovoda, objavit će se apel da se smanji potrošnja u smislu navodnjavanja velikih površina zemlje i tako dalje, jer je bila neverovatna potrošnja. Vode je bilo u gradu, znači nije bilo nestašice osim na ovim više skapnicama. Danas je bila izuzetno visoka potrošnja vode. To je bilo negdje između 295 i 335 litara u sekundi, to je praktično kao u najzahtevnijim danima tokom letnjeg perioda. Mi ćemo danas izaći na saopštenje kojim apelujemo na građane da racionalnije koriste vodu koju imamo na raspolaganju, da se smanji zalivanje bašte, zelenih površina i da se povede računa malo oko potrošnje. To će biti saopštenje koje ćemo mi danas izdati. Izvorište je blizu svog maksimuma, ali ja sam isto bio danas u kontaktu sa Bojanom Dimkićem i postrojenje radi u maksimumu, što je normalno, zato što je zaista potrošnja na nivou onih dana u letnjim mjesecima kada je i najveća. Tako da jedino ostaje da se apelujem da se malo racionalnije troši ova voda koja je u sistemu. Ali u svakom slučaju ove pretpravke koje je postrojenje napravilo i povećalo proizvodni kapacitet, potrebne su još i pretpravke da se poveća zapremnički kapacitet na postrojenju, da će i ove problemi biti manji. S obzirom da je Bojan Dimkić rekao da je problem u samom izvorištu, pitali smo ga šta to konkretno znači. Znači i fabrika i samo izvorište su na maksimumu onoga što može da se da. A kada bi fabrika povukla još malo više vode iz izvorišta, ugrozilo bi se izvorište. Dakle, znači sve je na maksimumu trenutno i sad ćemo upravo poslati apel. Ovo je dan koji odgovara najzahtevnijem danu u toku leta. Direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Predrag Bodiroga odgovorio nam je na pitanje kako misli da će se rešiti problem sa nedovoljnom količinom vode na izvorištu i da li je apel na to da se smanji potrošnja pravi način da se reši problem koji će se očigledno ponavljati i u buduće, pogotovo sa dolaskom toplih dana i povećanjem dnevnih temperatura. Svakako, mislim da oni planiraju da povećaju zapreminu vode izgradnjom rezervoara i da se to može očekivati da će uskoro krenuti u realizaciju, koliko imamo uveravanje sa postrojenjem. U svakom slučaju neophodno je napraviti rezervoar kojim bi se obezbedila zapremina vode za ove špice u toku dana. To je definitivno. Kako ste i sami imali priliku da čujete, Fabrika vode nije u stanju da isporuči gradu dovoljnu količinu vode za nesmetano vodosnabdevanje, iako je nedavnim radovima to navodno postignuto. Investitor time nije ispunio svoju najvažniju obavezu iz ugovora, a postavlja se pitanje da li će biti u mogućnosti to da obezbedi i dodatnim radovima i izgradnjom rezervoara. Podsjetili smo Dimkića da je tokom prethodnog intervjua rekao da su Izraelci preuzeli Fabriku vode te da su oni investirali određena sredstva, ali smo i upitali zašto je pored njihovih investicija Fabrika vode podigla kredit od 700.000 evra u Erste banci kako bi isfinansirala radove koji su predstavljeni javnosti. Samo budite malo strpljivi i vidjet ćete svoju istinu, lepo crno na belo.
postoje određeni razlozi zašto još uvek to nije obavljeno zbog nasleđenih stvari, a ta fabrika je preuzeta, preuzete su i određene obaveze i zbog toga to nije moglo još uvek da se sve papirološki isprati, ako me razumete. Ne znam da li imate iskustvo s time. Naravno da imam, da. I firme koje su dve izraelske firme, jedna je u Srbiji posla već dugo godina, ima 600-700 projekata u Vojvodini što se tiče navodnjavanja, to su firma Vital i Rimon. Kako nezvanično saznajemo, grupa Zilio ispostavila je račun javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija za isporučenu vodu. Pitali smo Bojana Dimkića da li je tačno da je račun ispostavljen i kako je to moguće s obzirom na to da nisu ispunjene sve ugovorne obaveze. Jeste. A jeste vi uključeni u pregovore sa kabinetom i mislim to ispunjena je najvažnija stvar, a to je da je prerađena voda čista i da je u skladu sa pravilnikom. Kada je u pitanju ispostava računa javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija od strane fabrike vode, ni direktor Vodovoda nije bio raspoložen za priču, uveravajući nas u to da ćemo te informacije dobiti kada se reši problem pritiska u mreži. To je tema koju možemo kasnije pričati, dajte da danas obavestimo građane samo oko ovog problema oko snabdevanja vode, pa smo otvorili za razbor na tu temu. Spremni smo o tome da razgovaramo i da damo saopštenje oko vezi po tom pitanju za javnost, ali da ostavimo to znači za naredne dane. I Bodirogu smo podsjetili na prethodni intervju i izjavu da nisu ispunjene sve obaveze iz potpisanog ugovora, pa smo i njega upitali da li je opravdano ispostaviti račun ako je stanje takvo. To je zaista tema za neki narodni razgovor. Mislim da je danas najvažnije da građane apelujemo u vezi ove potrošnje vode i da dostavimo tu informaciju, a o ovome smo naravno otvoreni da pričamo narednih dana i daćemo pojašnjenje oko toga. U iščekivanju odgovora koji su izbegnuti u razgovorima koje ste čuli u prethodnim minutima, nama ostaje da se pitamo koliko će naš kućni budžet koštati još uvek nedokazano čista voda iz naših slavina. Možemo vam samo nagovestiti da to neće biti nimalo jeftino, s obzirom na to da u računu ispostavljenom Vodovodu i kanalizaciji nije samo ranije najavljenih 28 eurocenti po kubiku. Postavlja se pitanje da li kabinet koji spominje Bojan Dimkić, a koji čine Čedomir Janjić, Goran Knežević i Nenad Karapanđa, pravi dogovore o ceni vode mimo onoga što je precizirano ugovorom.